Ovo je neki video koji će da bude vrlo drugačiji nego drugi, pošto ovo mesto će da bude prljavo, fuj, pa ja se prljavo sada, ali bit će mnogo čisto posle. Znači, krenut ćemo. To su moje drugarice. Prva stvar koju trebaš da radiš je samo da počistiš. I dalje mnogo prljavo. Opet budem bolest. Ne valja. Ne valja. Ne valja. A, našla sam moju stvar. Evo. A, našla sam ove naočare kad sam čistio. Ovo će da bude dobro kad ja čistim, pošto znate da ove naočare su dobre za... Znate, pušinu. Sad čistimo ovu belinu, ne znam šta je. Možete da komentarišete ako hoćete i kažete šta je ova stvar. Tu je moj tata koji kašlje. Ubije se. Da idemo napolje, pošto mnogo je bilo prašina tamo unutra i moj tata je uskoro umirao, pa zato smo trebali da izađemo. Sad je se prašina sklonila, pa sad možemo da uđemo unutra. Spreman sam! Znači, mi ćemo sad da počistimo ovde celo mesto. Sada ćemo da pravo očistimo. I ovako izgleda. Malo bolje, jel da? I... Sad subscribe za moj channel i ciao.